Поможе Бог, Децо Боже. Koliko puta smo čuli mudre ljude koji iz svog iskustva, a iz onoga što su mnogo puta čuli, gde se propoveda, gde čovjek posluša nije Bogu i njegovim zakonima, prolazi vrlo loše. Pametni u onoj narodnoj koja kaže bolje da verujem nego da proveravam, oni poslušaju i neće da kušaju Boga svoga i neće da proveravaju i njima je dobro. A oni koji niti veruju u Boga, niti žele da čuju za njega i njegov zakon, misle da im je sve mogućno i da njih ništa ne može snaći i nema niko da ih kazni. Pa verovatno onda žive baš po onoj pesmi uzmi sve što ti život pruža. A ono, niti mogu da uzmu sve što im ovaj život pruža, niti dožive sve što bi želeli, ono što bi im ovaj život pružio, već dobijaju kaznu i onda šta? Onda negde na nekom vidiku im se nešto malo onako pojavi, pa onda vide u tome i Božju ruku, ali ne radi pokajanja, nego da bi opet, kada im se loše desi, njihovom krivicom, njihovom nepažnjom, njihovim neverovanjem, opet krive Boga. I onda što kažeš, šta sam ja Bogu skrivio? Ili šta smo mi Bogu skrivili? Ako je u pitanju nešto sve narodno, neka sve narodna muka, patnja, stradanje, bolesti, a šta smo mi Bogu skrivili? I šta s tim rečima? Pa krivimo Boga. Pa Bog je kriv što nam se ovo dešava, što nam se dešava, a nismo mi krivi što se njemu nismo ni obraćali, niti smo ga poslušali, niti ga slušamo, niti želimo da ga poslušamo. Pa je tako i po pitanju zakona Božijeg i crkve njegove, da se praznikom ne radi. I mi kad nekoga opomenemo i kažemo na najbolji način, brate ili sestro, pa nemoj danas, nije danas da se radi, danas je da crkvi svoje odeš, sveću za zdravlje tvoje i tvojih ukućana i tvojih bližnjih pripališ i Bogu se pomoliš. Ne. Mnoge žene naše baš tada moraju da peru, a i danas vidite, sve je savremeno, pa više to žene i ne rade, ne peru one, pere njihova mašina. One su stavile samo u mašinu, one ne pere i to im je opravdanje. Mogu oni prati jer ne peru one rukama, pere njihova mašina. A šta rade muževi? Pa oni najbolje da upale traktor bez obzira na bilo kakav praznik, jer moraju baš tog dana da uzoru neku njivu ili da uzberu nešto i tako sve dalje i dalje našim ponašanjem, našim delima odlazimo od Boga. I onda kažemo, Bog nas je ostavio. A mi okrenu smo leđa Bogu i radimo kako hoćemo i šta hoćemo, ali nećemo raditi dokle hoćemo.
Opet kažem, Bog je sporan, ali stiže. I kako je dobro da se mnogo puta već, kad se tako dešava, naučimo na tuđim greškama i da se mi pokajemo i Boga poslušamo. Pa ćemo baš eto nešto danas reći o tome šta sve može da se desi kada radimo praznikom. Onim danom kada Bogu trebamo da ga poklonimo i našoj duši. I ova priča ovako kaže. Osvanuo je lep, vedar i tih proletnji dan. Sunce tek što se pojavilo i pustilo svoje tople zrake na zemlju. U obližnjoj šumi pevaju slavuji i druge ptice, razne umilne pesme. Bistri potočić tiho žubori i blista se prema suncu. Prema samom danu moglo bi se kazati da je praznik. A kako da nije? Taj praznik jeste Spasovdan. Čujete li? Spasovdan, dan spasenja. Stari popa ustao ranije no obično i već počeo bogosluženje. Crkva puna i prepuna. Vidi se ulicom još po koji starac zapalio cigaru pa hita nekuda. Dok jedni ovako idu u crkvu i mole se Bogu, dotle drugi već počeli da svršavaju koju seljačku rabotu. Tako jedan seljak, odličan domaćin, upregao konja i kola, pa poslao sina da dotera sen. Seljaci se čude, govore među sobom, da treba Bog da ga kazni, što to uradi i što radi na ovaj veliki svetli praznik. On o tome i ne misli. Nije se možda ni setio da ne treba raditi, pošto je praznik. U trenutku kad sin ovog domaćina dođe na livadu, uplaši nekako konja i ovaj poče sa kolima trčati u pravcu sela najvećom brzinom. Oko polovine puta kola se raspadoše. Konj je vukao samo prednja kola, a zadnja su ostala negde na putu. Trčeći, konj dođe u selo. Jave odmah gazdi šta se desi. Ovaj ostavi konja i pojuri da vidi šta je bilo sa sinom. Njega sretne negde na putu živa. Zagrli ga i kaže, hvala ti Bože, sada se tek setio šta je uradio. Video je da Bog ne daje da se radi praznikom. Prema ovome vidi se da ne treba nikako raditi praznikom. I ovaj čovjek pokušao je da radi ove godine na Spasovdan. Ali Bog ga je opomenuo da u buduće to ne čini. Setimo se one Božje zapovesti. Šest dana radi i svrši sve svoje poslove, a sedmi dan odmaraj i posveti ga Gospodu Bogu tvojemu. Upravljajmo se po zapovesti Božjoj, molimo se njemu, pa nas neće nikada kazniti. I ovaj domaćin je uvideo koju je grešku učinio, ali vidite i milost Božju. Mogao je mnogo gore i teže da ga kazni
pa i stradanjem njegovog sina. Ali Gospod to nije dao, već ljubi, jer kako kaže ono u Svetom Evanđelju, sam Gospod Isus Hristos. Bog ne želi smrti grešniku, već da se pokaje i živ bude. Eto, on je učinio i sa ovim domaćinom. I dao mu šansu da se pokaje i da živ bude. Pa i nama, deco Božje, čuvajmo se onoga što ne bismo trebali činiti. Već Gospodnje dane, praznike, svetiteljske praznike ispuniti, nećemo se mi ni malo više obogatiti ako baš na dan svetiteljski Gospodnji ili presvete Bogorodice budemo radili. Samo možemo da izgubimo, nikako da dobijemo. Naš narod, dok je poštovao praznike i nije radio, više imao. A evo vam sada današnje vreme i svedočanstvo. Što više rade, niti praznika imaju, niti ga poštuju, sve, sve manje imaju. Manje imaju nego što su nekad imali. Mogu oni da pričaju što god hoće. Pa evo, nemaština potpuno. Zbog čega? Pa zbog neposlušnosti. Hoćemo mi da radimo kad se ne radi. Hoćemo mi svetske, ovozemaljske praznike da proslavljamo i nećemo da radimo. Ali Gospodnje ostavljamo i na njima radimo. E zato ovako kako nam je i prolazimo. Vratimo se našoj veri u potpunosti, budimo čvrsti, budimo jaki i ne dozvolimo da nas ona zla sila zavara, vara, prevari i dušu nam uništi, već da nasledimo Carstvo nebesko. Amin.